Hamza. Baby. Bebek. Hamzice. Ljubavi. Hamza baby. Šta radi baby? Kako ono staklo što gleda u tebe? Hamza. Hamza baby. Hamza baby. Mahi, dajde svome majki, didi. Svima u Bosni, maši. Hello. Hello, reci. Hello. Gdje ste mi? Evo moje koće, da vam se pa falim. Treba mi sad gel za kosu. Hello. Skini rukavce, babo, da vide mi ruke, bolan. Evo ruke. Eto, sad ruka maši. Hello. Ej. Hello. Ljubavi. Šta ti misliš da sam ja stario? Pa šta si reci, vid sina koliki je. Velikog sina imaš, babo. Ne da, mama. Ovo je toliko odnosno. Pa da vide mi zube, vid kolike zube imam. Ima velike zube, da i si vide. Hamzice! Šta se ovaj babu Viktor pao u kameru? Reci mu babu, pa nisi ti faća sada, nisi. Ajde njega malo snimu da ne bude ljubomoran. Evo. Hamzice! Naljutio sam malo. Pospan sam, reci pospan sam. Šta je bilo? Šta je bilo? Evo cucla, cucla. Evo kaže a. Uiii, neće. Što neće? Što neće? Rećem opet. Dido iz Bosne, šta će ja to tolika cuca? Evo je. Šta će mi tolika duda reći? Reći im, vidite, znam ja sam sebi držati. I sine. Mislim da je bila velika malo. Je li velika cuca? Velika mu ta duda unutra, ne može je držati. Bara. Kako će se smijet opet što smo našli veliku dudu? Kako gleda, ko da zna? Mahni im, ljubavi. Gotov sam ja reći zaspat. Hello. I go sleepy. No da, mama, bebe. Sleepy baby. Idem na ovu skapicu zime. Baby go sleepy. Na boku. Buu. Pokrijem malo teko. Okej. Hoćemo stavimo jednu kapu na glavu. Stavimo kapicu na glavicu. Jesam luzan! Jesam luzan! Evo je. Ovo je na kameri koliko je duda. Ovo je sirena. Ping ping! Ping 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 ping! Ili ne da? Nemoj. Spusti. Ne dam reći. Spusti. Daj. Vidi kako sam ga naučio, sam drži sebi dudu, ruku. Drži ovako. Evo ovako drži ovdje dudu. E tako. Pa ne možeš sad naučiti držati sa zubima. Hamza baby.
Reflektori rade, briga njega. Koliko je to prošle minute? Ali, drži malo ruku, čvršće, to ti nekako leta tamo. Hoću da mu namistim kapu na uho. Hamza! Kako gleda u kameru, zna čovjek da snima. Šta je ono, nešto si ajio dozgu. Šta mu si aji? To mu pažnje izgleda privlačim. Ile mama. Jelo? E, šta ima Mr. Sena? Evo kući igramo se s ovim malim Zimićem. A evo šutio se malo. Mani daj, Mike. Nisam još, malo sam vam pomenuo, pa kasnije ću mi. Veći, volim vas. Ja. Volim vas. Ja ću ja tebi sutra, uglavnom. Pa ja kontam tako je. Ja, pa vidjet ću, ja ću tebi sutra uglavnom. A da, pa čujem. Hoći, a živi. Ćao. Odla se 7 minuta. Ha? Odla se. Nenono. Jel dosta 7 minuta, Neno? Šta kaži? Ja ne pričem ništa. A? Pitat ćemo drugi put. Neno, jel dosta 10 minuta? Čuješ ti? Još gledaj ovo i Dajo i Dido isto, svi gledaju. Svi. Čuješ ti koga da kaži išta, Hamza? Deci skupe se, svi ko u kinu gledaju. Znači ako ne čujemo, nije mi dosta, snima još. Evo ga pleši. Tama da je ovo sirena ovdje ovako. Sviri lirli lirli. Svirli lirli. Okej. Okay. Ja više osjećam stvar.